Jeste, ali ubrzaj ka meni. E tako, viš kako lepo ide pas. Ajmo nas. A onda se zaustavite ispred mene negde, ali morat ćeš da je obrneš na suprotnu stranu. Stanite i okrenite se ka meni i nek ti stane. Bliže meni. Dođi. Ka tebi, a ne ka meni. Tako, stani. Svetlo užasno pada. Zakrmiljene su i oči skroz. Nemo... Gde ćeš? Pa ne može slikeš ako... Mogu! Prase! Prase! Prestati da mlatiš sa tim kad je ja zovem. Gleda ka tebi. Prase! Prase! Pomeri je, napred ka sebi.